Dragi moji, evo jednog savršenog recepta za sirup od grožđa. Za sirup, odnosno sok od grožđa, potrebno nam je mirišljavo slatko crno grožđe sa jakom aromom. Nabrali smo staru sortu grožđa, kod nas poznatu pod imenom Liparija, i sortu Hamburg, jer je njihov plod izuzetno aromatičan i mirisan, a boja intenzivno tamno ljubičasta. Idealno je grožđe za pripremu ovog sirupa. Grozdove oprati pod mlazom vode. Oprano grožđe ostaviti da se ocedi od vode. Potrebno je da se zrna grožđa odvoje od peteljki. Potrebno nam je 1,5 kg zrna grožđa. Grožđe samleti da postanu kaša. Grožđanu kašu sipati u lonac. Staviti 10 g limuntusa u kašu. Dodati 1 kg šećera. Smešu lepo izmešati. Lonac poklopiti i ostaviti na laganu vatru da se kuva. Obavezno mešati da ne zagori. Kuvati 10 minuta uz neprestano mešanje. Kuvanu toplu smešu izručiti u cediljku. Lagano tresite da se sok lepo iscedi. Potom sok procedite kroz sitnu cediljku. Sok ponovo staviti u lonac da se prokuva. Kada se pojavi pena, potrebno je da se ona skine sa soka. Koristiti ga razblaženog sa vodom. Ako želite da vam sok duže traje, potrebno ga je pasterizovati ili dodati neku vrstu konzervansa. Svakako treba ga držati na hladnom i tamnom mestu.